Poštovani gledalci, na međunarodnom turniru pod nazivom Nesebar 2021. godine, koji će biti održan u Bugarskoj, učestvovaće kadetska selekcija 2006. godište Mineralac iz Vranjske banje i tim povodom moji gosti danas su Boban Stevanović, predsjednik kluba Mineralac. Dobar dan i dobrodošli. Također Davor Tasić, koordinator Romladinske škole Mineralac iz Vranjske banje i trener kadetske selekcije. Dobar dan i vama. Tu su i naši igrači, Vladimir Ristić i Stefan Trajković. Dobrodošli. Dobar dan. Evo, Bobane, da krenemo od vas. O kakvom turniru je zapravo reč? Pa to je međunarodni turnir koji se održava u Bugarskoj, tačnije u Nesebaru, gde smo i mi dobili poziv kao fudbalski klub Mineralac da učestvujemo na tom prestižnom međunarodnom turniru gde učestvuje dosta ekipa iz raznih zemalja u Evropi, tako i sa Balkana. Bobane, reci mi, u pitanju je kadetska selekcija 2006. godište, je li tako? Da, kadetska selekcija 2006. godište. S tom selekcijom nastupaćemo na predstojećem međunarodnom turniru. Dobro, sa kakvom spremom i nadom krećete na ovaj turnir? Pa dobro, s obzirom da ja poznajem ove dečake, oni su sa mnom već dve godine radili, sad smo samo nastavili u onom ritmu gde smo stali pre nekih šest meseci, fizička sprema je na jednom sasvim zadovoljavajućem nivou, radimo neke korekcije na treningu, danas ćemo da zvanično završimo sa prekidima, ofanzivni i defanzivni prekid, da to bude kako treba, da namestimo ekipu na najbolji mogući način i u ponedeljak ujutru da krenemo pod Bugarske. Da li postoji nada da ćete se plasirati u polufinalu? Pa znate kako, s obzirom da nam je ovo drugi put da idemo na taj turnir, već poznajemo sve, imali smo malo lošije suđenje na tom prvom turniru, nadam se će biti samo malo bolje suđenje i eto sad sa nekom decom koji su igrali u Vranjskoj banji, a ima ih te četiri dečaka, mi smo sad napravili jednu sasvim korektnu selekciju i nadam se polufinalu najmanje. Da li ste možda, da kažem, drčni za pehar i osvajanje? I te kako. Sanjam. Lepo. Tu su igrači sa nama. Kakva su vaše očekivanja? Evo, Vladimir, evo ti, tebe da krenem. Pa, naše očekivanja su da se vratimo sa trofejom, barem trećim, drugom ili prvom mjestu, a mi radimo i treniramo za prvo mjesto. Koliko se pripremate za ovo takmičenje? Pa pripremamo se već u zadnjih mjesec dana, treniramo vredno, radno i mučimo se da bi osvojili neki peh. Da li po prvi put učestvujete na ovako jednom međunarodnom turniru? Ne, ovo nam je treći put da učestvujemo na turniru u Bugarskoj. Prva dva puta nismo uspjeli da se plasiramo, ali nadamo se boljim rezultatima. Stefane? Kakva su očekivanja? Pa kao što je Vlada rekao, idemo po trofej, pa kako bude. Da li ste fizički spremni? Jesmo. Koliko trenirate? Dosta. Kako uspevate da uskladite obaveze u školi, eto, sport? Pa, čim završimo školu, odmah trening. Dobro. Bobane, do kada ste u Sunčevom Bregu? Pa, turnir traje 7 dana i tamo ćemo biti 7 dana. Da li? Da, vidimo. Kako će da ide razvoj situacije. Mi se nadamo što povoljnijem plasmanu, pa ćemo da vidimo. Korak po korak. Kakav je program? Da li je svaki dan takmičarski? Svaki dan je takmičarski. Svaki dan, dobro. Kakvu saradnju imate sa Bugarskom? Pa ja imam izuzetno korektnu saradnju. Ja kažem, sa ovim dečacima smo bili pre dve godine. Trebali smo i prošle godine da idemo, ali zbog korone nismo otišli tamo, tako da sa tim ljudima imamo izuzetno dobru saradnju. Gostovali smo još jednom u Bugarskoj, u Bansko, pa smo trebali, čini mi se, Sandanski da je bio, pa zbog korone nismo, tako da izuzetno jedna lepa saradnja sa njima, krajnje poštena, otvorena, verujte mi da je to jedna lepa smotra dece, zato što tamo mi smo u stvari trebali da odemo sa dve selekcije, međutim, znate i sami kako je situacija sa finansijama. Mislim da najpre treba budemo zahvalni i narodnom poslaniku Bulatoviću koji je obezbedio sredstva
za ovaj odlazak kadetske selekcije. Mi smo hteli sa generacijom 20 da i oni pođu s nama, ali znamo kakva je situacija, nismo hteli da opterećujemo budžet, što ne znači da ćemo u nekom narednom periodu da povedemo još koju selekciju. Budite sigurni da će još jedna selekcija da ode sa nama. Da će to biti Bansko ili Sandanski u narednom periodu, ali 100% će biti na programu. Bogane, da li se nadate da će ovo biti jedna stabilna škola kada je u pitanju Mineralac? Pa sama situacija oko kluba je, mi smo krenuli bukvalno od nule. Prvo, znati sami da i teren je bio problem, pa smo i to sredili, pa smo sve to uklopili, pa smo bukvalno, ovo je prva godina koja se i takmičimo, da kažemo, da sva ta deca koja su u klubu bukvalno su prošli prvu godinu takmičarskog nekog perioda, već smo, mogu da kažem, stali na neke noge, idemo korak po korak, deca vredno treniraju, pa vidjet ćemo, sad smo izdvojili 4 selekcije, seniore, kadete, pioniri i petliće. Dobro, sad najviše bi tu stavili na akcenat na omladinski taj neki pogon, da decu usmeravamo na sport, da se razvijaju prave sportiste, da postanu dobri ljudi, da budu dobri fudbaleri, a sa seniorima ćemo korak po korak, pošto dosta je tu uticala i korona, imali smo i povređene fudbalere i zaražene sa COVID-om. U suštini nije loše se završila sezona i po nas, bukvalno kako smo počeli, znaš, bilo je teško, bila je borba, ali dobro, možemo da budemo, da donesemo neki zaključak da sezona se završila zadovoljavajuće. Kao što ste rekli, imate fenomenalne uslove da se deca posvete ovom sportu. Koliko je važno da se sport razvija u Vranjskoj Banji? Pa pazite, Banja kao mesto koje nije baš nešto sad toliko veliko kao, na primjer, ajde da kažemo i Vranje, Niš, Leskovac, tu dosta ima više dece i sve to, ali trudimo se, ovi momci su iz Vranja, vredno treniraju kod nas, rade, dobili su šansu da se dokažu, da pokažu šta znaju. Mi smo ih prihvatili ko, bukvalno kada su rasli s nama, kako je klub raso, tako su i oni priključeni kod nas u klubu. Mnogo stvari treba se promene, da se neke kockice poklope, da se sve to usmeri u nekom pravcu u kom treba da ide. Imamo stvarno, to smem i da se pohvalim, imamo stvarno kvalitetne trenere koji baš dosta vremena odvajaju u radu sa decom. Zahtevan je njihov posao i sve to, ali tu smo, šta oni traže, mi obezbedimo, oni nama pomažu i bukvalno počeli smo da zidamo jednu kuću, pa se naravno da ćemo da je dovedemo do krova. Da dođemo do krova. Da. Da, to je najvažnije. Koliko trenutno imate aktivnih sportista koji redovno treniraju? Pa sa prvim timom, sa seniorima i ovaj omladinski pogon, imamo oko 60 do 70 aktivnih fudbalera. Znate, ne znamo još uvijek tačnu brojku, pošto nam je i prvenstva su nam se završila, ali svaki trening priključi se neki novi igrač, dođe. Mi nikog ne odbijamo, svi su dobrodošli u klub, nek dođu da probaju, da vide kako to rade treneri i to je što. Kao uprava kluba, kakva je saradnja sa roditeljima? Pa za sad imamo korektnu saradnju, ali i u tom pravcu idemo da to podignemo na što veći nivo. Da moraju da i roditelji da shvate situaciju, da mi što radimo u klubu, radimo za dobrobit njihove dece. Morat ćemo sad, to nam je neki kao minus za sad u klubu, morat ćemo češće roditeljske sastanke, da roditelji budu prisutni na tim roditeljskim sastancima u klubu, da te roditelje uputimo šta njihova deca rade, šta mi zahteva od njih, šta treneri traže od njih. Tako da imamo i dosta podrške, što je rekao šef, od naravno poslanika, normalno Slaviše Bulatovića. Mnogo ljudi su se uključili u ovaj projekat, stvarno nam pomažu, ja sam zahvalan svima koji su pomogli, koji su prijatelji kluba, koji su i na neki način i oni omogućili svima nama da mi odemo i na taj međunarodni
turnir u Bugarskoj, bukvalno da, da nam omoguće neke uslove da deca mogu nesmetano da se razvijaju u sportice. Možda oni, možda od tih 60 fudbalera koje ima u klubu, možda neće niko da bude fudbaler. Možda. Ali bitno je da budu dobri ljudi. Da, da shvate šta znači biti dobar čovjek, dobar sportista, kraju Bože zdravlja bit će i dobar roditelj, završit će barem neki fakultet, školu, za bit će lekar, šta ja znam, šta sve. Ja im to od srca želim, pre svega da, da uspiju u sportu, da budu fudbaleri. Ako ne budu fudbaleri, ja im kažem opet od srca želim da uspešni budu, da će biti privrednici, doktori, šta god. Dobro, koliko fudbalski klub Mineralac ima trenera i da li ovaj klub, tim važi za najmlađi tim u Pčinjskoj okružnoj ligi? Pa dobro, definitivno je tako. Što se tiče trenerskog kadra, za sada imamo tri trenera, četvrti je otišao za Kinu, naravno dobar dečko, odradio svoj posao maksimalno dobro, ipak finansijski detalji su mnogo bolji u odnosu na, na, na naše srpske uslove ovde. Dečko je otišao tamo da radi, srećno njemu, srećno nama koji ostajemo ovde. Definitivno nam treba trener prve ekipe i naravno trener golmana. Sa trenerom golmana smo veoma blizu da, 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 da napravimo saradnju od septembra meseca, tako da već smo u pregovorima s njim, mislim da smo pri kraju, da, da će on biti deo naše priče. I eventualno još jedan čovjek koji će biti tu da, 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 da u pomoć nama, zato što ako hoćemo ozbiljnije da se bavimo time, jednostavno sa 50 deteta treba malo više trenera. Bobane, evo na kraju da kažemo da od vašeg osnivanja vi ste učestvovali u brojnim humanitarnim akcijama, da. To je lepo spomenuti. Pa nismo mi ni prestali dalje, da. Šta god treba i koja god vid pomoći. Znamo u kakvom vremenu živimo, još ovaj slučaj sa pandemijom COVID-19 isto nas je usporila, ali trudimo se šta god treba i gde treba da se neka odradi humanitarna akcija, nije nikakav problem. Mi smo uvijek tu na raspolaganju. Znate sami da smo mnogo puta pomagali što za zdravstvenom centru, kad je najteže bukvalno bilo u pandemiji, za maloj Hristini, za Uroša, ne znam, ima puno, puno humanitarnih akcija koji smo, ima i ljudi koji nisu žele naš da to bude javno objavljeno i ovo, koliko smo god u mogućnosti, mi smo tu da pomognemo i treba da se pomogne. Da, baš tako. Vladimire, Stefane, da li ste spremni za sutra? Jesmo. Jeste, tako. Spremni smo. Da li biste na kraju nešto eto dodali? Vi sutra krećete kada? U ponedjeljak, krećemo u ponedjeljak. U ponedjeljak, da, su ponedjeljak. Imamo u 7 sati zakazano u zdravstvenom centru kako se zove, antigenske ove testove da radimo. Nakon toga krećemo pod Bugarske, nekih desetak sata nam prestoji putovanja. Što se tiče same organizacije, za sada je sve kako treba, tu smo u kontaktu, smo maltene 24 sata svi zajedno i mislim da smo uradili onaj veći deo posla, da je već 98% spremno za polazak. Ništa, ja vam želim da budete ipak drčni. Tako je, naravno, naravno, naravno. Nadam se da ćemo biti ovde i sa peharom. Tako. Hvala na izdvojenom vremenu i na gostovanju. Hvala vam. Hvala vam. Poštovani gledalci, vi naravno ostanite uz naš program. Prijatno.